U okviru CoDesign besplatne zimske škole programiranja i dizajna održan je niz zanimljivih predavanja i radionica u kompanijama Link Group i Comtrade. Organizatori CoDesign 2020 su obrazovne ustanove Visoka škola strukovnih studija za informacione tehnologije ITS i Srednja škola za informacione tehnologije ITHS. I ovoga puta predavači su bili ljudi iz prakse, profesori, uspešni poslovni ljudi iz IT oblasti, koji su se trudili da svoja znanja i iskustva prenesu na mlade srednjoškolce. Pa svidjela mi se, mislim da je bila korisna i očekujem da kad dođem kuće prođem opet sve ovo. Mislim da je bila jako zanimljiva i naučili smo dosta novih stvari. Stvarno otvara onako dosta novih mogućnosti kada shvatim da ja zapravo mogu ovim da se bavim. A bilo je zanimljivo i za jako kratko vreme smo naučili dosta toga što mogu da upotrebim kasnije da unapredim i svoje znanje i da krenem možda i sam da pravim web sajtove ili nešto tako. Pa dopalo mi se sve, zato što mislim da će mi pomoći kad budem dalje radila sa WordPressom i dala mi neke osnove da mogu da nadogradim znanje dalje. Novo sam naučio to da kako se pravi recimo ta neka jednostavna verzija neke igrice i u ovom programskom jeziku shvatio sam da je mnogo lakše nego u ostalom. Dopalo mi se to što smo naučili da možemo preko Java da napravimo igrice, mini igrice kao što su memorije, da pamtimo oblike gde se šta nalazi i da to primenimo. Puno mi značilo zato što moći ću da nas ja se bavim ovim u budućnosti. Sve što sam danas naučio će mi jako značiti zato što WordPress je mnogo lak za upotrebu kada se zna šta se radi. Predavači Zimske škole programiranja i dizajna višegodišnji su stručnjaci u ovim oblastima, koji su svoje iskustvo gradili u najuticajnijim IT kompanijama. Sa profesorom Aleksandrom Simovićem razgovarali smo o jednoj od njegovih radionica, o tome kome je ona namenjena, ali i o njegovim utiscima nakon održanih predavanja. Danas smo imali radionicu kako napraviti i kako upravljati sadržajem putem WordPress. WordPress je kao open source content management sistem, odnosno sistem za upravljanje sadržajem. Na radionici su učenici mogli da steknu znanja, primenjiva, krajnje primenjiva i funkcionalna znanja, kako da instaliraju WordPress na lokalnim računarima, kako da publikuju WordPress na server online i kako da upravljaju sadržajem na WordPressu. Sa današnje radionice su odlični utisci, kao i sa prethodne radionice gde smo držali Bootstrap, kako izraditi sajt primjenom Bootstrap okvira. I tu su isto bili jako lepi utisci, tako da sve ukupno je bilo odlično. Nakon održanih radionica, zaključak je da učenje ne mora da bude uvek dosadno i naporno. Na Zimskoj školi programiranja i dizajna učenici su kroz interesantna predavanja i radionice stekli praktična znanja i zvanični CoDesign sertifikat.